Od 2002. godine Institut za javno zdravlje Batut raspisuje likovni literarni konkurs o temi Oktobar mesec pravilne ishrane od njive do tanjira. Ovu akciju podržava Ministarstvo zdravlja Republike Srbije, a organizuje se sa Svetskom zdravstvenom organizacijom. Učestvuju deca osnovnih škola u Srbiji i predškolskih ustanova. Pirot sa Zavodom za javno zdravlje svake godine pošalje puno radova učenika, od kojih neki budu i nagrađeni. Ove godine su osvojena čak 4 od ukupno dodeljenih 15 priznanja, po 2 prve nagrade za obe oblasti. Vrlo značajna tema, pogotovo za generacije koje rastu i koje dugo vremena treba da primenjuju te ispravne navike u ishrani, a i sami prosvetni radnici, kao i vi novinari, svake godine znaju da je oktobar mesec u stvari vreme kada se organizuje ovaj konkurs i praktično očekuju da se mi pojavimo, da se dogovaramo, da deca crtaju radove. Ima dece koje svake godine učestvuju na ovom konkursu, ne samo na ovom, ali je sigurno dobra prilika da se najbolji izdvoje i da se kod ove dece prepoznaju ti talenti i za pisanje i za crtanje. Likovne radove bira Jovan Antanasijević, nastavnik likovne kulture u penziji. Taj posao čini čast i zadovoljstvo. Čast zato što se vrednuje likovno-pedagoški rad, a zadovoljstvo zato što se u radovima vidi mnogo što šta je od kreativnosti, kvaliteta, kompozicije i tako dalje i tako dalje. Ima radova u kojima možete da se čak i inspirišete za nekakav svoj lični rad. Sara Miljković je osvojila prvu nagradu za likovni rad, Petra Petrović drugu nagradu za likovni rad. Minja Gocić je osvojila drugu nagradu za literarni rad, a prvu nagradu je osvojio Jovan Kostić. Na mom radu je na sredini je bio jedan veliki tanjir i unutra voće, povrće, žitarice, a okolo kako se to proizvodi. Dobro, dakle ceo taj krug, je li tako, od proizvodnje dok ne dođe na tvoj tanjir? Crtala sam njivu, povrtnjake i voćnjake i porodicu koja se hrani zdravom hranom. Da li se tvoja porodica hrani zdravom hranom? Naravno. Ja sam uglavnom pisala kako ljudi treba da se zdravo hrane i kako je zdravo da se zdravo hranimo i šta bi ljudi trebalo zaista da jedu. Umesto zaključka poslušajte pesmu Jovana Kostića. Pravilna i redovna ishrana za decu je vrlo važna, da bi rasla zdravo i bila vesela i snažna. Sva ta ukusna hrana koja nam se servira putuje svakog dana od njive do tanjira. Od vrednog ratara preko prodavca i setnog kuvara, kroz mnogo ruku je prošla da bi do nas došla. Zato molim ljude što sa hranom rade da se uvek trude da je ne zagade. Volim povrće i voće, zdravo je i bogato vitaminima, pa zahtevam od proizvođača da ga ne prskaju otrovima. Ako se hrana pravilno proizvodi, čuva i ispravlja, onda će svaki tanjir biti izvor snage i zdravlja.